Među onima čiji su projekti podržani našli su se Kikinda, Kanjiža i Stara Pazova, gde je prioritet smanjenje rizika od saobraćajnih nezgoda, pre svega u blizini škola. Dešava se da vozači ne poštuju ograničenje u zonama škole koje je 30, nije 50 kao u naseljenim mestima. Uprkos svoj potrebnoj i postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji, tako da mislim trudit ćemo se da postavimo i one LED markere na pešačkim prelazima kao što ima grad Novi Sad. Na osnovu istog konkursa Kikinda bi trebalo da u 2022. dobije kružni tok i raskrsnicu. Ko pozna Kikindu, to znači na ulazu iz Mokrina i druga ulica koja vodi ka Ićišu. Pritom tu industrijske zone, nova fabrika Baninija, današnje Jafe, tako da će značiti i u skopu jednog opšteg sagledavanja celokupne situacije bezbedonosne i u pitanju saobraćaja. Ukupna vrednost konkursa je 38 miliona dinara, sredstva je dobilo 18 lokalnih samouprava. Naredni korak rezervisan je za projektno-tehničku dokumentaciju. Pokrajinski sekretarijat je celu sledeću godinu posvetio obezbeđivanju kvalitete tehničke dokumentacije za koju smo izdvojili 25 miliona dinara, te će pored navedenih radova biti obezbeđena tehnička dokumentacija za sve neuređene ili nedovoljno uređene zone škola. Bezbednost saobraćaja je najvažnija tema kojom će se resorni sekretarijat baviti u budućnosti sa posebnim ciljem zaštite najmlađih učesnika u saobraćaju.